Zdravo svima. Evo nova epizoda. Pošto sam dobio puno poruka, da treba da počnem da snimam sebe, da bi ljudi verovali u ovo, Ajde, evo. Nek bude ovo novi video gde ću snimati sebe, pa mislio sam da to nije bitno. Da se vidim ja ovde hoću pomognem vama sad, bitno je samo da čujete šta imam da kažem, ali dobro. Pričat ću o nekoliko stvari, između ostalog i na odgovore na neka vaša pitanja i mnogo poruka sam dobijao, pa ne mogu svakom ni da odgovorim. Da idemo redom oko što se tiče temperature na Aljasci. Ja sam radio dve sezone, dve letnje sezone. Temperatura je kao naša prolećna temperatura, tako je tamo leti. Znači, od nekih 9, 10 do 17, 18 stepeni. Zavisi, u stvari to sad sve zavisi od mesta gde ste, negde može da bude čak i preko 20 stepeni, negde ne može da pređe 15 stepeni, ali u principu ima dana kada možete napolju da budete ceo dan u majici, tamo se vreme brzo menja, bude lepo, pa bukvalno u pola sata se promeni, zamrači, počne da duva jak vetar, da pada kiša, pogoršava se vreme i to je to. Mislim, u toku dana tako može da bude nekoliko puta, znači da bude, da se smenjuje dobro i loše vreme. Nije istina kada gledamo ovako na forumima gde izbacuju slike, vide, ne znam, ni ja nekih smrznutih ljudi, svi kada se pomene Aljaska misle tamo je minus 50. Znači nije tako. Ja ne znam, nisam radio zimsku sezonu, evo, danas sam baš bio da potpišem neki ugovor za zimsku sezonu. To će mi biti prva zimska. Baš ću praviti vide i pratiti temperaturu da vidim kako je, koliko je u fabrici i tako dalje. Ja leti evo sad pre mesec i po dana sam se vratio iz Dutch Harbora, znači tamo smo radili u fabrici u Dukserici. Znači celu sezonu sam radio u Dukserici. I tu sam se čak znojio. Za majicu je hladno, a nekad bude, znači kažem, eto, u Dukserici da se oznojite. Koliko se radi? Ja sad, kad sam napravio onaj video kolika je zarada, kad sam, to je 8.500 za 16 sati. To i nije baš 8.500, to je u stvari 10.000. Jer tu nisam uračunao porez koji ćete vi na tu zaradu kasnije vratiti. Ja sam tu samo naveo primer. Ja lično 16 sati ne bih voleo da radim više nikad. Meni nije potrebno toliko. I jednostavno, mnogo mi je bolja priča. Ovo što sam sad poslednji put radio, to je 12 sati. To jest 11 i po, ali opet i tu odbijete pola sata ručak koji se ne plaća, znači tu ste isklokovani, znači vi ste radili nekih 11, 11 do 11 i po sati. Pitali su me ljudi koliko sam ja zaradio sada. Eto, tih 11, 11 i po sati. Ja sam radio neka 2 i po meseca. Tu ima dana kad sam radio, ima dana kad sam se razboleo. Imao sam temperaturu jedan dan me boleo zglob, pa nisam odradio ceo dan, odradio sam pola dana. Ima, bilo je par dana kada je riba se pokvarila, pa nismo, riba je smrdela, jednostavno nije
nisu se radili fileti, isklokovali su nas, znači, bukvalno na pola smene. Znači, ima dana kad sam radio po 8 sati, ima day off sam dobio 2 ili 3 puta i 2-3 puta nisam radio zato što nisam mogao ili nisam htio, nebitno, 5-6 dana da nisam radio i ima sigurno 5-6 dana ti po 7, 8, 5, 6 sati. Znači nije bio svaki dan po 11. Za 2,5 mjeseca ja sam zaradio čisto nekih 11,5-12 hiljada. S tim da ja opet imam, znači sljedeće godine da vratim oko 2000 poreza. Tako da, ajde da računam, 12.000 sam zaradio i 2000 poreza 14.000. Znači radio sam 11-tice. Kad se završi posao, imate vremena da se sredite, da se istuširate, da večerate, da odete da se vidite tamo sa prijateljima, da se podružite malo, da se opustite, odmorite i opet imate 8 sati dovoljno vremena da odspavate. Znači, imate vremena za sve i to je ok priča. Ja sam bukvalno oduševljen koliko je normalnije i koliko je bolje nego kad se rade 16-tice. Ali, manje se zaradi. Da sam radio po 16 sati, 2,5 mjeseca, ja bih realno zaradio 20.000. Plus porez. Znači, mora da se izdrži tih 16 sati, je stvarno mnogo teško, ali tako je kako je. Da li se svuda, sad dobijao sam poruke ove razne, između ostalog, da li može da se radi 8 sati, ili ja želim da radim od ponedjeljka do petka po 8, ili ja želim da radim samo po 10. Znači, to ne možete da radite vi koliko vi hoćete. Znači, vi kad konkurišete, kad vas izabere, vi konkurišete u agenciji, agencija prosledi vaš CV kompanijama, sad jedna od kompanija koja vas izabere poslaće vam ponudu. Vi ćete u toj ponudi dobiti koliko se sati očekuje, koliko sati se očekuje da se radi. Znači, negde se radi stalno po 12 sati, negde se radi samo po 16, negde se radi od 10 do 16, negde od 12 do 14, od 10 do 14, šta ja znam. Znači, ne radi se u svakoj fabrici isto, u svakoj kompaniji isto. Ako vam piše da se radi po 12 sati, vi ne možete da kažete ja danas hoću da radim 8, dovoljno mi je, zaradio sam. Znači, oni su vas doveli jer ste vi pristali da radite svaki dan od početka do kraja sezone po 12 sati. Znači, to je odgovor na tih nekoliko pitanja koje sam imao vezano za te sate. Kako se isplaćuje? Kako se vrši isplata? Plata se dobija isključivo na račun. Pošto sam dobio neke poruke da se novac dobija u kešu. Znači, ne, vi niste tamo na crno. Znači, dolazite preko H2B programa, znači, otvorit ćete račun u banci, plaćate porez na to i tako da sav novac dobijate direktno na račun. Da li je bitan engleski jezik? Nekih 30% ljudi u fabrici ne zna da bekne. Ne zna ama baš ništa na engleskom. Znači, tri reči ne zna na engleskom. 30% zna ekstra. A svi ostali su kao ja da mogu da se sporazumeju. Neko zna malo više, neko malo manje, neko tu kao ja, ali kažem, neki osnovni do srednjeg nivoa. Da li je engleski bitan?
Ne. Znači, vi ćete tamo biti okruženi našim ljudima, svuda oko vas će biti naši ljudi, uvek će neko moći da vam prevede, da vam pomogne. Ali, bolje je ako možete koliko toliko najosnovnije da znate, to će biti, bit će lakše vama, dobit ćete na kraju bolju ocenu, da bi vas iz naredne godine pozvali opet. Znači, bit će zadovoljniji sa vama, to je to. Mislim, u svakom slučaju bolje za vas. Ako možete, to bar najosnovnije. Da li se spava u kontejneru? Ja nisam spavao u kontejneru ni prvu ni drugu sezonu. Znači, u prvoj sezoni, to jest jednu i drugu sezonu u dve različite kompanije, su ti bunkhouse-ovi, mislim, to su sređene, lepe sobe, normalne, pristojne, da kažem, niste vi došli u hotel, pa sad da očekujete ne znam ni ja šta, znači, sasvim pristojno, okej, pogotovo u ovoj drugoj kompaniji, to je još bolje bilo. Čuo sam da, mislim, sad kontejneri, kad kaže neko, spavao sam u kontejneru na Asci, mislim, nije to kontejner kao kod nas kontejner za smeće, mislim. Ipak je to, ne znam, ima ljudi koji su bili pre 10 godina, pa imaju loše iskustvo, nisu bili toliko plaćeni, neke kompanije su tek počele da rade, morali su nešto da zarade da bi mogli da ulože, u smeštaj i, mislim, i u fabrikama je sad manje više sve robotizovano i većinu posla tu radi se na mašinama. Nekada je to verovatno bilo sve lošije. Sada, bar mislim da je tako da svake godine se ti uslovi poboljšavaju. Znači, njima je u interesu da nas privuku, da mi dolazimo i naredne i one tamo godine i stalno, da oni imaju sigurne radnike, sigurnu radnu snagu, da oni mogu da završavaju svoje poslove. Tako da, to što će nam dati malo sređeniju, pristojniju sobu, nije za njih toliko veliki izdatak, ali ako je radnik zadovoljan, znači to je svakako bolje za njih. Znam da drugar moj, to je bilo preprošle sezone, mi smo bili u istoj fabrici, ja sam posle, odradili smo predsezonu, pa smo imali pauzu, posle smo odradili letnju sezonu, ja sam posle letnje otišao kući, on je otišao na transfer u narednu fabriku. Tamo nije bilo mesta da dovoljno u tim bunkhouse-ovima da se spava, pa je dobio šator. Znači, to je ogroman šator u kom je bilo, ne znam, mnogo ljudi. Ali kako on to meni objasnio, to je sve lepo bilo ispregrađivano, uredno, nije bilo hladno, iako je to, znači, šator na polju. Mislim, znači, nisu to najobičniji neki šatori, ipak ima kakva takva izolacija, nešto, šta ja znam, dole nije bila zemlja, postavljen je bio neki pod i tako, mislim, u principu bilo je sređeno, ali su njima plaćali za to što spavaju tu. Ne znam, 10-15 dolara su imali dnevno, zato što su bili u takvom smeštaju. Ali oni su to znali pre nego što su došli tu. Znači da će imati takav smeštaj, na to su pristali. Vakcina. Znači, za ulazak u Ameriku je potrebna vakcina, znači to je to je obavezno. Koliko se putuje i da li se uvek ide istim
Da. Sve zavisi kuda se putuje. Znači, ja sam prve godine išao Beograd, New York, New York, Seattle, Seattle, Anchorage, Anchorage, King Salmon, znači to je sve avioni, i King Salmon naknek minibusom. Ove godine sam išao Beograd, Amsterdam, Amsterdam, Seattle, Seattle, Anchorage, Anchorage, Dutch Harbor. U povratku opet nisam išao isto. Prve sezone sam se opet vraćao preko New Yorka, ali sad je opet bilo Anchorage, Seattle, samo što sam išao na Frankfurt, iz Frankfurta, Beograd. Pa ne znam, sad to zavisi sad koliko se putuje, zavisi, negde se manje, negde se više čeka na aerodromima između letova, negde imate sreće da bukvalno ono, nemate ni sat vremena da čekate, znači čekirate se odmah i idete u sledeći avion, ali negde imate 5, 6 sati, 7, 8 možda bude da čekate, pa tako da sve zavisi kakve karte kupe u tom trenutku, šta im je jeftinije, oni će to kupiti. Svi pitaju za posao na Aljasci, ali vidim da mnogo su ljudi sumnjičavi, vidim da mi pregleda ima u principu jako malo, mislim, nema ni 1000 pregleda, ni jedan video. Ja mislim da će se to kasnije poboljšati, ali u mestima u kojima ljudi koji su bili i ispričali su tu neku svoju priču od pre 7, 8, 10 godina kad su bili, ljudi ne žele da idu tamo i da budu robovi. Ja sam ceo svoj život, da kažem, živeo maltene gospodski. Znači, moja porodica je dobrostojeća porodica i ja tamo ne idem zato što sam rob. Znači, ja imam neke planove, znam šta hoću, ali to ne mogu da napravim ovde. Zato idem tamo da zaradim. Da li je tamo posao za svakog, da svako ode, da ode neko da se glupira i to, si može samo da ga košta, znači da dobije otkaz ili da jednostavno ne može, da nije za njega navikao je da radi 8 sati, da sedi, to je to, i onda ne može da izdrži, da otkaz, onda moraš da platiš kartu da se vratiš sam nazad. Znači nije za svakog. Vi u životu za ljude koji, principo je za ljude koji znaju u životu šta žele, koji, pogotovo oni koji nemaju rešeno stambeno pitanje, znači ja stalno ponavljam to, mislim, vi to možete, ja nisam kupio moj stan od toga, ali svako ko nema rešeno stambeno pitanje, ovo je stvarno najlakši način, mislim, ja ne znam, takvi ljudi odlaze tamo svake godine, rade po 16 sati i vraćaju se ponovo i naredne godine i one tamo, mislim, koliko god da ljudi pričaju da je tamo loše i da je, ne znam, zima i da si rob i ovo i ono, svi koji odu, dakle, 95% onih ljudi koji odu jednom na Aljasku, oni se ponovo vraćaju. Ja mislim da to sve govori da li su oni robovi ili nisu. Mislim, možete puno da zaradite, nije tako teško. Znači, ja sam imao, daću sad primjer, evo, koji sam ja posao imao, ja imam 1,93-4 m. Sad sam, smršao sam, izgubio sam nekih 6-7 kg tamo.
Moj posao je bio, znači imate liniju gdje na koju ispadaju sveži fileti. Na toj liniji ima jedna i druga strana po pet žena. Sad svaka tu nešto radi na tom filetu, uglavnom one tu traže kosti i parazite na tim filetima. Kada dođe do posljednja to stavlja na poslužavnike. Ja te poslužavnike uzimam od njih i prebacujem bukvalno još jedan korak ovamo i prebacujem na drugu liniju, samo spuštam i ona ide, ide dalje, ide nas, prolazi kroz skener, posle tamo ide na pakovanje, posle pakovanje ide u friz i to je to. Eto, to je bio moj posao, ja sam to radio, znači, 2 mjeseca, znači, ne, pola mjeseca sam pre toga prao te iste poslužavnike. To je, mislim, pada sa svih strana, oni dolaze, mislim, mnogo, ima 8 tih linija, sad vi pogledajte, ima svaka ta traka, ima i s jedne i s druge strane, znači po dve tacne dolaze non stop, 8 linija, to dolazi sa svih strana, vi to treba da operete, da prođe kroz sanitar, pa da stavite njima gore, da razvojite bele i plave, tako da to mi je bila katastrofa pozicija, eto odatle samo kad sam pobjegao pa prebacio se tako da ovamo sam poslije bio zadovoljan. Eto, to je to. Eto, ako je to sad teško, imate posao na primjer u frizu, ljudi koji su visine, građe, težine kao ja, radili su u frizu, jer ja sam dobio koronu, bukvalno tu pred sezonu, ja sam propustio prvi dan, prvi radni dan sam propustio, jer sam bio u karantinu, znači ja sam tek drugi dan počeo, tako da dobio sam poziciju koju sam dobio, šta je ostalo. Inače, obično ovakvi kao ja idu u friz. To su otvoreni frizovi, nije zatvoreni, ono, minus 30, 40, 50 temperatura. Znači, to su otvoreni frizovi i tu su ljudi radili ovako, tipa, ili u dukserice i prsluk neki, eto, mislim, i tu se radi neki pola sata, ubacuješ, mislim da je 10-12 kila teška, teško to jedno pakovanje. Ubacuješ to, ne znam, 15-20 minuta, onda imaš pauzu 15-20 minuta, ne radiš, pola sata. Ne znam sad tačno, nisam radio tu, ali sve ove moje kolege, ostale, oni su bili tamo i svi su od prvog do posljednjeg dana bili tu i bili su zadovoljni. Eto, to spada kao neku težu poziciju. Da ja sam još prvi dan dobio poziciju gdje sam trebao da stojim nad trakom, to je traka možda metar ima, znači s jedne strane i s jedne i s druge strane je zatvoreno sa nekim limovima i sad riba prolazi tu. Ja sam samo trebao da neku koja je okrenuta na kontra stranu da je vratim ovamo, jer ona ide na sečenje glava, eto. Meni je to bilo, jednostavno nisam mogao da stojim i da gledam non stop. Samo mi je to bio posao, eto, da stojim i da gledam u to. Ja to nisam mogao da radim, ja volim da se krećem, da sam non stop u pokretu, tako mi brže prođe vreme. Nek je i teži posao, nek je tempo, to mi je bolje nego da stojim, da stojim i da gledam ovako, tako bi mi bila smena kao 3. Eto, u principu to je šta sam htio da kažem u ovoj epizodi. Svi se nešto kao raspituju za Aljasku, svi bi nešto, znaš, daj ako može direktno, ne mogu ja svakog da
pozovem svakom da odgovorim na poruku. Ja zato i pravim ove snimke. Evo, danas sam baš, pre sat vremena sam pričao sa jednim momkom, eto, ne znam ko je uopšte, znači, poslao mi je na Facebooku poruku, bio sam u kolima pa sam ga pozvao. Ja ću rado da svakom da odgovorim, nekad nemam, jednostavno nemam vremena. Ako kanal stvarno zaživi, bude to gledanije, ljudi počnu da veruju to, da je to tako, a verujte, znači, ja ne znam sad koliko firmi ima i ne znam da li to neko može i da izračuna. Ja mislim da nekoliko hiljada ljudi ode svake godine. Znači iz Srbije. Tako da nisam ja jedini. Ljudi se plaše da stanu pred kameru i meni je bilo. I prvi put i danas mi je nezgodno i kao da imam ovde nešto, jedva govorim. Ali eto, da vidite da sam to ja. Ljudi koji me poznaju znaju da ja idem na Aljasku da radim tamo, to je moj posao, ja sam to izabrao, to mi odgovara, to hoću, tu zarađujem kao da sam, ne znam, ovde predsednik. Ja mislim da ni predsednik nema toliko platu. To bi bilo to. Ako imate neka pitanja, nešto što vas još zanima, o čemu bih mogao da pričam, evo ja sad ne mogu, sad mi stavim mozak, ja sam ovdje čak i napisao par tih pitanja što ste mi postavljali. Pišite u komentarima, ja sam deo, napravio sam i Twitter i Instagram, iako baš i ne znam nešto da ih koristim, koristim više Facebook. Eto, pišite na društvenim mrežama, zapratite me tamo, pa ja ću gledati da napravim opet neki video. Kad odem na sledeću sezonu, tamo ću vidjeti da li ću snimati u fabrici i šta ću snimati, da li ću uopšte moći da snimam. Da kažem, nije ni problem snimiti, problem je to objaviti. Da snimite neki deo, nešto, ok, ali to kad se objavi, znači, može da bude problem da vas kompanija tuži zato što pokazujete njihove konkurenciji, kako vi tamo radite, vaš sistem, šta ti ja znam, rada, kakve su vaše mašine, da li je to sve po propisima i šta ja znam sad tu, uglavnom može kompanija da vas tuži, možete napraviti sebi problem. Tako da, vidjet ću šta, kako, čak ću pitati tamo malo lidere, pa ja neću ni objaviti, neću reći tačno koja je fabrika, eto da, da se ne bi znalo. To je to. To je to. Like, share i subscribe. Imate ono zvonce. Ako želite da ne propustite naredni video. I to bi bilo to. Hvala vam što pratite Posao na Aljasci. I pomozite i drugima da pronađu moj kanal. I vidimo se. Ćao!